Gumari su u četvrtfinalu sa lakoćom savladali Kosanicu iz Kuršumlije i stigli do polufinala Kupa regiona Istočne Srbije, gde će koplje ukrstiti sa starim poznanikom Dubočicom iz Leskovca. O očekivanjima pred ovaj meč na konferenciji za novinare govorio je trener golmana Nemanja Ratajac. Jako dobar protivnik, jedan od kandidata sigurno za povratak i u Prvu ligu Srbije. Dobar tim sa dobrim pojedincima, tako da sutra moramo shvatiti utakmicu jako ozbiljno i ući maksimalno motivisano kako bi napravili dobar rezultat. S obzirom da su crno-žuti imali prvenstvenu utakmicu za vikend, a već u nedelju ih očekuje nova, nameće se pitanje da li će stručni štab odmarati neke igrače i kombinovati sastav. Momci će već jutros odradili trening u teretani, tako da vidjet ćemo na treningu koji imamo popodne da kakva situacija sa povredama, sa umorom, tako da sutra ćemo izaći sa najjačim timom, jer je protivnik, opet kažem, jači nego koji je bio u prošle nedelje u Kupu, tako da vidjet ćemo, ja se nadam da ćemo uspjeti da napravimo dobar tim za sutrašnji meč. Ko će sutra biti na golu? Biće kao i prošle nedelje Strahinja Savić. Pored Trajala i Dubočice, sutra se sastaju i Brzi Brod i Jagodina. Bolji iz polufinalnih utakmica naći će se u finalu 17. avgusta.